Dobar dan, dragi Jarčevi, dobrodošli u godišnju prognozu za 2026. godinu. Ono što ponavljam na početku svakog videa i sada ću, ono što ćemo danas raditi jeste mapiranje godine, tačnije pogledat ćemo neke važne momente u toku godine i negde biste mogli steći utisak u kom pravcu bi se godina kretala. Znači, obrađuju se veliki prelazi, znači prelazi dalekih planeta, zaključno sa prelaskom Jupitera u znak lava, zatim eklipse, solarne i lunarne, čije trajanje je 6 meseci od momenta kada se desila, tačnije toliko ima vremena da se realizuje. Eklipse su vam važne ako na tim stepenima imate neku planetu. Zatim obrađuju se lunacije, znači mlad i pun mesec, kako bi dobili sliku dešavanja u naredne 2 nedelje. I na kraju ono što je važno jeste da ćemo spominjati i retrogradnog Merkura kao i retrogradnu Veneru koja se dešava ove godine. Za godišnji horoskop i za, nazovimo to, mapiranje godine, sasvim dovoljno. Dakle, prvo što se dešava jeste 18. januara mlad mesec, koji se dešava u vašem prvom polju na 28. stepenu Jarca. Govori o tome da ćete vi verovatno doneti neke odluke koje su lično povezane sa vama i da ćete u naredne 2 nedelje zaista raditi na tom planu. Vaša energija je ogromna, Mars se nalazi u vašem znaku, egzaltiran je tu, poprilično puno energije, zajedno je sa Merkurom, tako da bi se moglo zaključiti da ćete biti veoma, veoma vredni, tačnije da ćete nešto i raditi. Znači, to je deo koji se tiče i posla, i porodice, i doma, zaista onako mnogo dešavanja. 26. januara Neptun ulazi u znak Ovna, on time ulazi u vašu 4. kuću. Neptun je daleka planeta, planeta koja više govori o kolektivnim dešavanjima nego ličnim. Bitan je u onom meri kojom kućom vama vlada, s obzirom da to ovde ne možemo znati. Ono što bi se moglo ovde zaključiti jeste da počinju neke dugoročne promene u vezi sa vašim domom ili porodicom, jer Neptun menja znak, prosto 14 godina je bio u Ribama, sada će jako dugo godina prolaziti znak Ovna i vaše 4. polje, tako da bismo mogli zaključiti da će u toj oblasti dugoročno biti nekih promena. U februaru 1. imamo pun mesec u Lavu na 13. stepenu, koji označava vrhunac nekog perioda, nešto se završava, kulminira, ali tako, i ima tendenciju da se u naredne 2 nedelje polako stišava i završava. Pun mesec se dešava u polju finansija vašeg partnera, zajedničke imovine, ali tako, ali moguće i nekih dugova. No, ono što je značajno jeste da u toku ovog punog meseca u vašem 2. polju, što je polje finansija, vaših ličnih vrednosti, se nalazi jako puno planeta. U Vodoliji su Pluton, Mars, Sunce, Venera i Merkur, što znači da će vama svakako biti izuzetno aktivno 2. polje, tačnije sva pitanja koja se tiču 2. polja. 14. februara i Saturn ulazi u znak Ovna, s obzirom da je Saturn vaš vladar, ali i suvladar, to jest vladar vaših finansija. Ovde je jasno da će vaš fokus biti naredne 2,5 godine na porodici ili na kući. Ono što bi bilo dobro ovde uraditi jeste
započeti nešto novo, ali na nekim dugim stazama. To će malo biti izazovno jer Saturn i Ovan su malo drugačiji po svojoj prirodi. Ovan je kardinalni, on hoće brzu akciju i brzo da se završe stvari, dok je Saturn korak po korak, red, disciplina, rad i vreme. Definitivno četvrto polje, to je polje doma i porodice, vama postaje fokus naredne 2,5 godine. Sigurno će nositi određenu dozu odgovornosti, tako da se negde pripremite i na taj deo. 17. februara solarna eklipsa se dešava u vašoj drugoj kući. Dešava se na 28. stepenu Vodolije, što znači ako imate neku planetu tu, da se vama aktivira polje finansija i ličnih vrednosti. Moguće je da ovde dođe do nekih iznenadnih promena u vezi sa ovom temom, koja bi mogla biti povezana i sa poslom. Znači, efekat eklipse traje 6 meseci. 20. februara imamo egzaktnu konjunkciju Saturna i Neptuna na 0. stepenu Ovna, na vrhu vašeg četvrtog polja. Znači, to je onako, da kažem, inicijacija koja će trajati dugi niz godina. Znači, imamo neki novi početak, nešto novo se dešava i povezano vam je sa domom. 26. februara Merkur kreće retrogradno iz vašeg polja komunikacije. Merkur je ovde u ribama, što znači da mu logika nije sada jača strana, a pritom je još i retrogradan, što sve to pojačava. Ovo samo znači da bi bilo mnogo dobro kada bi se u komunikaciji, u prostoj interakciji sa drugim ljudima uključila intuicija. Svakako ovo je vreme gde biste trebali da revidirate nešto od ranije. Ovo mogu biti komunikacije sa rođacima, zatim mogu biti razna kraća putovanja, komšiluk, saobraćaj. U svakom slučaju nešto iz ovih oblasti podleže sada nekoj reviziji koju vi treba da napravite u ovom periodu. Dakle, stigli smo do marta meseca. 3. marta lunarna eklipsa se dešava u vašem 9. polju na 12. stepenu Device. Pogledajte da li tu imate neku planetu, onda bi to moglo biti značajno za vas. Ono što je ponovo onako evidentno jeste da se preko puta punog meseca u vašoj 3. kući u znaku Riba nalaze Mars, Sunce, Merkur i Venera. Pritom vam je samim tim ta 3. kuća naglašena. Znači, ovde bi se mogla postavljati neka pitanja praktičnog i misaonog, neke svrhe i neke konkretnih stvari, kraćih putovanja, daljih putovanja. U svakom slučaju, pun mesec govori da je nešto došlo do svog vrhunca i da će u naredne 2 nedelje to da se smanjuje. Ono što je evidentno jeste da mesec i sunce imaju dobre aspekte sa egzaltiranim Jupiterom na stepenu svoje egzaltacije koji se nalazi u vašoj kući partnerstva. Tako da ovo bi moglo da bude možda i neka lepa priča. 19. marta, mlad mesec, kao neki novi početak, se dešava u vašoj 3. kući. Znači, jasno vam je da vam je ovde do sada onako naznačena kuća komunikacije, kretanja misli, saobraćaja, kraćih putovanja, rođaka, komšija. I naravno Saturn i Neptun su aktivirali vaše polje doma, ali to je dugoročna priča. Ovaj mlad mesec govori da u naredne 2 nedelje upravo će se razvijati priče u vezi sa ovim temama. 3. kuća znači, eto,
Merkur je trenutno retrogradan, opet u vašoj trećoj kući, znači sve ono što niste završili ili niste dogovorili ili ste dogovorili pa vam nešto nije leglo, sada možete da revidirate. 20. marta Merkur kreće direktno, znači on se okreće, ali još uvek nije vreme za nove stvari. Eventualno možete da krenete polako u realizaciju onoga što ste sada prepravljali iz prethodnog perioda. U aprilu, 2. aprila, pun mesec se dešava u vašem 10. polju, te bi moglo da se zaključi da je ovde verovatno došlo do neke punine, do neke kulminacije. Ono što vidimo da je tome prethodile su i neke finansije, ali isto tako ovaj deo punog meseca može da otvori i neka pitanja partnerskih odnosa. Naravno, to sve traje, kao što sam rekla na početku, te teme naredne 2 nedelje. 9. aprila Merkur izlazi iz svoje senke, on je na 22. stepenu riba u vašem polju komunikacija i sada definitivno kreće dalje i to ka novom. Jedna samo napomena, Merkur je ovde u konjukciji sa Marsom, pa ne treba biti prebrz, treba voditi računa u saobraćaju, pogotovo kad je smanjena vidljivost, kad je klizavo, kad je kiša, magla i takve stvari. I naravno uvek kada imamo kontakt izazovniji Merkura sa Marsom, treba voditi računa o svojim rečima i komunikaciji. 17. aprila mlad mesec se dešava na 27. stepenu Ovna u vašoj 4. kući. Ovo je neki novi početak i odmah ću vam reći da vam je ovde sada polje doma zaista izuzetno naglašeno. Ovde imamo ogroman broj planeta, znači imamo Neptuna, Merkura, Marsa, Saturna, Sunce i Mesec. Tako da naredna događanja jesu povezana sa porodicom ili sa domom, kućom i to će biti neka tema nekog novog početka, verovatno, koji će slediti u narednom periodu. Sam Saturn u toj kući govori da je to nešto dugoročnije, znači nemamo ovde sada nešto na brzaka. 26. aprila Uran ulazi u Blizance, ovo je poslednji veliki prelaz daleke planete, veoma značajan, znači Neptun je prešao, Saturn je prešao, sada nam prelazi i Uran. Uran iz znaka svog pada, iz znaka Bika, ulazi u znak Blizanaca gde se zaista dobro osjeća. Ovde će puno dobiti na ubrzanju. Prethodnih 7 godina vam je prolazio polje ljubavi, i tu je lomio, sve što ste mislili da je sigurno je izlomljeno, znači nema. Sada, ulaskom u Blizance, on će izaktivirati i tekako vaše polje radnog mesta. Ovde može da dođe do raznih promena, do velikih brzina, svakako vam se svakodnevnica menja, takođe su moguće i neke ljubavi neočekivane koje bi se mogle pojaviti na poslu. Dakle, evo ga, sve spore planete su konačno prešle u nove znake i sada više nema nazad. Sada kreće jedan potpuno novi kvalitet i vremena i svih naših života. Nama ostaje da uđemo u taj voz i da uhvatimo korak sa vremenom. Stigli smo do maja, 1. maja, pun mesec se dešava u vašem polju prijatelja, planova i namera. Jako lep aspekt ima prema egzaltiranom Jupiteru u polju vaših partnerskih odnosa. Tako da ovde možemo zaključiti da iz te perspektive ovo zaista može biti nešto dobro. Mesec se nalazi u znaku Škorpiona, nije njemu tu prijatno, on je tu u padu, a nalazi se na stepenu egzaltacije Urana. Šta bi to značilo?
pa sigurno dolazi neka nepredvidiva situacija, nešto što može biti povezano sa vašim planovima, prijateljima, možda čak i finansijama. Nakon toga, 16. maja, mlad mesec se dešava u polju ljubavi, radosti, svega onoga što vi volite, govoreći o tome da dolazi naredne 2 nedelje u kojima zaista započinjete nešto što vas veseli. 31. maja, pun mesec, ponovo kao jedno zaokruživanje u 12. kući u znaku strelca, može reći da vam je potrebno i malo odmora, i malo tišine, i malo osamljivanja. Svakako će to biti podržano i ovim planetama iz polja doma, tako da verujem da ćete negde imati potrebu za sopstvenim vremenom. U vreme punog meseca, nije ovo egzaktna konjunkcija, ali jeste prilično snažna konjunkcija Sunca i Urana u 6. polju, govori možda o nekim promenama i nekim novinama koje se dešavaju u vašem polju radnog mesta ili prosto vaše svakodnevnice, ali meni zaista liči na radno mesto. Došli smo do juna meseca, 15. juna, mlad mesec i novi početak, gde bi bio nego u polju radnog mesta. Zaista ovaj Uran će 7 godina prolaziti u Vuda i donosit će razne promene. Evo jedne male koja će biti u naredne 2 nedelje realizovana. 29. juna Merkur kreće ponovo retrogradno. Ovog puta iz znaka Raka, iz vašeg 7. polja, što znači da će se ponovo aktivirati neka ranija pitanja u vezi sa partnerskim odnosima. 30. juna, pun mesec, u vašem 1. polju. Pazite, ovde možete malo biti i ljuti, možete biti malo i onako, što se tiče emocija, uzdržani. Ovo je neki period gde vi vidite i neku vrstu ograničenja ili neku potrebu da se malo zatvorite kako biste se eventualno na neki način zaštitili. Svakako ovo ima veze i sa partnerskim odnosima, a može imati veze i sa porodičnim. 30. juna Jupiter ulazi u znak Lava i ovo je definitivno poslednji onako značajniji prelaz. Jupiter će u Lavu biti godinu dana. Pre toga je, znači sada kada ovo pričamo, još uvek je u Raku, gde je on egzaltiran, tu vam je prolazio 7. polje, i donosio neka iskustva u partnerskim odnosima ili prosto sa javnošću i drugim ljudima. Ulaskom u 8. polje Jupiter može povećati zajedničke finansije partnera, ali isto tako i dovesti do nekih možda kredita većih ili tako nekih, pa i donacija, i to bi moglo da bude u opciji. U svakom slučaju, 8. polje jeste transformativno, Jupiter je negde dobra planeta, tako da vidjet ćemo šta će da vam donese. 14. jula, mlad mesec, se dešava u polju partnerskih odnosa i govori da će se naredne 2 nedelje upravo ticati teme partnerstva, porodice, svega onoga što vam negde jeste značajno. 24. jula Merkur kreće direktno, završio je svoj retrogradni hod i dalje se nalazi u kući partnerskih odnosa. Zaista postoje ovde neke onako malo ograničavajuće okolnosti. One su povezane sa kućom, domom, porodicom, tako da tu postoji potreba i za nekom vrstom adaptiranja. 29. jula, pun mesec kao kulminacija nečega u polju finansija. Ovde se vidi da je bilo nekih većih ili transakcija ili prosto ste nešto žonglirali sa finansijama.
I ovo bi bio vrhunac toga, nakon toga idu 2 nedelje smirivanja, to je smanjenja ovog uticaja. U avgustu mesecu 7. Merkur izlazi iz svoje senke i daje zeleno svetlo da se ide napred. Ono što bi bilo dobro jeste da malo razmislite, jer za nekoliko dana Merkur će napraviti opoziciju sa Plutonom iz 8. polja, a Pluton u 2. Pa čisto malo da, ako neka velika ulaganja budu planirana, da malo razmislite da li je to sada baš sada potrebno. 12. avgusta solarna eklipsa, to je pomračenje sunca na 20. stepenu znaka lava. Ako tu imate neku planetu, onda vam ovo može biti od značaja. Naravno, zavisi kako vam je sve to postavljeno. U svakom slučaju, ovo je jedna situacija, to jest jedan moment u vremenu kada postoji mogućnost da se neke stvari transformišu, da se nešto promeni iz korena, značajno, veliko. To može imati veze kako sa vama, a i sa vašom porodicom. U svakom slučaju, narednih pola godine je pod ovim uticajem. 28. avgusta lunarna eklipsa u polju komunikacije, saobraćaja, kretanja, moguće su neki neočekivani događaji, takođe i ta komunikacija je veoma bitna. Zašto? Zato što u ovom periodu imamo Marsa u znaku raka u polju drugih ljudi, prosto može biti izazovnije, a mesec nam je u kvadratu sa Uranom, iz tog razloga, isto i Merkur, iz tog razloga bilo bi dobro obratiti pažnju narednih pola godine i na misli i na kretanje i na komunikaciju, sve nekako da bude umereno i da nije suviše naglo. U septembru, 11. septembra, počinje nešto novo što se tiče inostranstva, daljine, visokog obrazovanja. Može imati veze i sa poslom svakako, jer se mlad mesec dešava u znaku Device i to bi bile teme za naredne 2 nedelje. Dok se čitav ciklus zatvara 26. septembra kao pun mesec u polju vašeg doma, posle čega, jel tako, kreće i smanjenje ovih događaja, tačnije završavanje. U oktobru mesecu 3. Venera kreće retrogradno u svoj hod iz polja prijatelja, planova i namera. Vidite, svima nama je Venera u izazovnim aspektima trenutno, 3. oktobra, u samom svom retrogradnom hodu. Ona u samoj svojoj simbolici govori o ljubavi i o lepim stvarima, lakoći, lepoti. Nalazi se u znaku Škorpiona, gde se ona ne osjeća baš tako dobro i ima izazove sa svojim dispozitorima, tačnije sa Marsom i sa Plutonom. Ovo mogu biti i ljubavne priče, a svakako mogu biti i neki planovi koje imate u vezi sa finansijama i koji se mogu malo teže izvesti. 10. oktobra, mlad mesec u polju karijere, daje priliku i otvara teme posla koje će trajati naredne 2 nedelje. 24. oktobra Merkur kreće u svoj 3. retrogradni hod, ponovo iz 11. polja gde je već retrogradna Venera, tako da će vama polje vaših planova, namera i prijatelja zaista biti prilično aktivno. Bilo bi izuzetno dobro da budete umereni i strpljivi, jer u ovom momentu imamo izazovan aspekt prema Jupiteru, koji ume sve da poveća, a vama vlada između ostalog i 3. poljem, što jeste i komunikacija, pa kad imamo Merkura u kvadratu sa vladarem kuće komunikacije, koji prirodno povećava sve to, ne bi bilo loše biti malo
umereniji. Nešto se cele godine kod vas provlači ova komunikacija. 26. oktobra, pun mesec, jel tako, i neka kulminacija u polju ljubavi, otvara se svakako to pitanje, ali i pitanje nekih vrednosti. Stigli smo do novembra, 9. novembra, novi početak i mlad mesec u 11. polju i on je izazovno postavljen prema Marsu i prema Jupiteru. Možda bi se moglo zaključiti, naravno zavisi kakve su natalne karte, ali moglo bi se možda zaključiti da imate velike planove i da vas možda neke financije ograničavaju da to ispunite. Ali naredne 2 nedelje vi ćete se svakako time baviti. 13. novembra Merkur je završio svoj retrogradni hod i kreće u direktni. 14. novembra i Venera isto to radi. Ona je sada u znaku Vage, u svom sedištu, snažna i jaka i u lepim aspektima sa Marsom i Jupiterom, što je uvek jako lepo videti, jer ovo jesu pokazatelji i ljubavi, i sklada i tako nekih lepih muško-ženskih odnosa, s obzirom da ih je bilo izazovnih u prethodnom periodu. 24. novembra, pun mesec u polju radnog mesta koji je u konjunkciji sa Uranom, dakle moguće su neke neočekivani događaji na poslu. 30. novembra Merkur izlazi iz svoje senke i kreće u svoj direktni hod. U tom hodu jeste u kvadratu sa Mesecom i sa Jupiterom, dakle on i dalje bije iste bitke koje je imao dok je išao retrogradno. Stigli smo do decembra, 9. decembra, mlad mesec, u polju 12. Znači, ovo je potreba za tišinom, potreba za duhovnošću, povlačenjem, za više sna, za nekom samospoznajom i svakako naredne 2 nedelje ćete sigurno imati takvih potreba. 15. decembra i Venera izlazi iz svoje senke i kreće direktno dalje svojim putem. Svi izazovi su iza nje i ona sada može slobodno dalje. 24. decembra završavamo godinu sa punim mesecom koji se dešava u vašem 7. polju. Dakle, osa 1-7, vi i vaš partner. Ovaj mesec je u svom sedištu, dobro se ovde osjeća, ima nekih vrsta ograničenja iz polja doma, vaš fokus je i dalje tamo, tako da mislim da ćete vi onako jarčevski ovu godinu prolaziti i stvarno korak po korak slediti sve ono što godina donosi. Dragi moji jarčevi, to bi bilo to za ovo takozvano mapiranje godine. Nadam se da će vam ovaj video koristiti. Ako vam se dopada ovo što radim, lajkujte, zapratite kanal, podelite ovo sa prijateljima, a ako želite da naučite astrologiju, možete se javiti. Otvorene su prijave za školu. Toliko i do skorog viđenja.